Pozdrav svima ljudi, ja sam Sergej Misliti, gospodin Igrica. I posle malo duže pauze sam se vratio i igramo. Zaboravio sam tačno kako se zove igrica, zato što sam je sad počeo, odigrao sam jednu borbu. Sada vidite kao neki tutoriali imamo. Znači, bit će vjerovatno dosta ovakvih klipova, a nije bilo klipova jer sam bio na moru, pa sam onda bio u selu. Cage, Crystal, još jedan. I bilo smo dobili Spider-Man. Sad ćemo da dobijemo može Wolverine. Ajde, vidimo. Sad treba da uradimo. Trebamo kao da napravimo Iron Man. Uzet ćemo Wolverina. Meni je Wolverine skoro pa omiljeni lik iz Marvela. Ice. Ajde Wolverine. To. Idemo da ubijemo Ironmana. Pa. Idemo to. To je ta. Inače, dobio sam ideju da snimam ovu igricu od Tank Opsa. On je inače Engles. Ili Amerikanac, ne znam tačno. Snimao je to u jednom dugačkom klipu, nešto je pričao, ne znam ja šta. I ja sam rekao, čekaj da vidim koliko skida ovo na telefonu, pa možda ću da igram. I dosta malo skida, možete da probate igru. Meni se mnogo sviđa. Znači, i kad sam gledao bile odlična, sad mi odlična, Smash. Sad ćemo da igramo sa Spider-Manom. Fight! Idemo da povedemo Hulka. Ready. Fight. Ajde, ne.
Dobre. Idemo. Spider-Man. Tap enter. Da. Predlažete šta da snimam. Onda, izvinite što nisam pričao dok sam igrao, malo sam nešto pričao. Jer sam nešto promukao malo, boli me grlo, to jest. Pa moram da čutim. Ću da udeciramo Wolverina. Update. A pišite neke na telefonu igrice. Znači, možete predlažete i Slitherija i neke igrice koje smo snimali. A nismo snimali mnogo igrice, samo Slitherija i ovu na telefonu, meni se čini. Idemo u fight. VFQS. VFQS, kako želite. Soren. Wolverine. So. Ajde sada da pobedimo ovog, kako se zove. I kada ga pobedimo, mislim da kada ga pobedimo da će završimo klip, ja mislim da će da vidimo. Wolverine wins. To je bilo brzo, veoma brzo i tako brzo da je mnogo brzo. I mislim da bi to bilo to za ovaj klip. Vidimo se u sljedećem. Ćao! Gospodin igrica.